Evo, ovaj sinoć jubilej. Sad je iza mene. Da vam pravo kažem, nikad nisam imala prema jubilejima neke naročite sklonosti i ljudi koji me dobro poznaju su se začudili da sam ja tražila jubilej. Međutim, pošto moja situacija bila prilično teška u kazalištu, da nisam tako dugo radila, jednostavno sam na taj način sebi napravila jedan meni vrlo zanimljiv posao. I tako je došlo do toga da sam onda morala naravno i slaviti. Međutim, sada mi nije žao, jer sam nekako dobila ipak jedan uvid u to koliko imam prijatelja, koliko imam publike koja me voli, ljudi koje ja ne poznajem, javili su se, pisali su, telegrafirali i tako. Tako da, poslije sad, kad je to završilo, smirena sam. Nisam možda još sasvim niti svjesna šta je to bilo sve sinoć. Jer je u prvom redu meni u prvom planu bila predstava. Ja mislim da je predstava dobro prošla po onome što sam čula od ljudi kojima mnogo vjerujem, koji znaju što je kazalište, da je prošla izuzetno dobro. Ne znam kakvi će biti odjeci u štampi, ali moram reći da sam neobično zadovoljna sa radom sa Žirom Radićem. To je bio jedan krasan posao. Bio je tako nekako smo kolaborirali kao stari znanci, a prvi put sam s tim čovjekom progovorila kada sam dogovarala za samu predstavu. Mislim da on ima jedan izuzetan način, dobar način rada sa ljudima. Kako je to sve skupa ispalo, to ja ne mogu reći jer ja sam gore na sceni. To se ipak mora sjesti u gledalište. To vam je, eto tako, sada moglo bi se reći nekako, možda ne sasvim kraj jednog glumačkog puta, ali prema kraju je to. Tebi smo je šili, drugi nema kruha, ti jedeš kolače. Kaži mi su slatki, zaslabit ću ih jače. Travica je meka, spavaj djetešce. U Poljskoj jedan leži. Za ovu predstavu sinoć mislim da mi je to daleko najteži zadatak u mom životu. On je baš težak, ali je divan. Jer je ta žena, osim što je jedan karakter vanjske karakterizacije njezine, jedne soldatuše, kantinjerke, jedne grube žene, u biti prava majka. Koja ona to sve, kako bi se reklo, pregrmi, ali duboko unutra u sebi to proživljava. I zato je meni ta rola neobično draga. Eto, ja ne znam što bi vam još ispričala.